Ćao, Ljuba Pantović je kraj telefona. Dobro veče. Evo mene zabranjene, pa da vidimo da li će sad, pošto me opet ona smećarka dole optužuje da sam sad ja kriva za nešto, ako ima hrabrosti, nek me uključi. Anđela. Anđela, pa zašto tako nazivate vaše volje? Zato što ona mene naziva lažovom, monstrumom, da sam kriva za spontani pobačaj i sve ostalo. Znači, od sad ću ja njoj da se obraćam kao ona meni, a ne ja da tražim nju po imenu, a ona mene da pljuje u lajvu svaki dan. Dobro. E, ja mislim da sam ja bila korektna do sada, ali sad ću isto da se ponašam kao ona. Ne, stvarno mene to ne interesuje, ja ću preneti vaš poziv, tako da te to. Mislim, izvini što to opet ide preko tebe, ali obzirom da me sad u lajvu optužuje da sam ja kriva za sve, a ume da se sprda sa mnom već 5 meseci, sa mojim imenom, da se kezi i sve ostalo, da provocira i mene i moju ćerku, e pa onda moram i ja da promenim, znaš, ipak i dostojanstvo i vaspitanje, sve to ima neku granicu. Znaš. Dobro, mislim, nisam pratio sad, ne znam samo o čemu se radi, tako Pa da da, evo sad je u ću da... lajvu rekla da sam ja kriva, navodno je Aleksandra pobacila, pa je onda ona rekla da ne treba ni da ide kod lekara posle toga, izvini koliko ja znam i smatram, ona mora da ide kod lekara posle toga, ali onda rekla da sam ja kriva što je Aleksandra pod stresom, pa se to desilo, nisam došla na svadbu, pa sam kriva za pobačaj, pa sam kriva za ovo i za ono, pa da ne nabrajam sad šta je radila proteklih dana i kako me nazivala i šta je sve pričala u lajvovima. Znači, izvini, molim te, ali od sada ona za mene više nema ime, nego ću je oslovljavati tako kao ona mene. Dobro, vi jeste vi tebe suključite sad u problem? Da. Mislim da je prenesa vaš, sad ću ja Prenesi. preneti. Važi, pa onda Ajde, imate broj telefona, nazovite. važi. Ajde, ćao. Na isti ovaj, ali tako, Da, 400 da, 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 sam da. zove. E, važi, ćao. E pa, ajde da vidimo.